Glumci gradskog pozorišta Jagodine vratili su se na scenu posle nekoliko meseci pauze zbog pandemije koronavirusa. Početkom oktobra publika je imala priliku da prisustvuje izvođenju dobro poznatih predstava ovog pozorišta, a već 29. oktobra ljubitelje teatra očekuje premijerno izvođenje predstave Opet plače, ali sad od sreće. To je predstava koja je dobila na danima komedije u vreme kad se održavao konkurs za najbolji komediografski tekst prvu nagradu, pisac je Novica Savić i mi smo se opredelili da tu predstavu režira Branko Popović, koji je dobro poznat i našoj javnosti, a i naš dugogodišnji saradnik. Pripreme za tu predstavu idu jako dobro, ne samo sa probama, nego i na izradi scenografije, kostima, tako da sa te strane očekujem da ćemo biti spremni za 29. i onda ćemo na neki način kompletirati program pozorišta za neko duže vreme. Probe su uveliko u toku, a reditelj ove predstave, Branko Popović, pohvalio je jagodinske glumce kada je angažovanje na ovoj predstavi u pitanju. Oni su jako ambiciozno krenuli ovaj projekat koji je glumački izazovan i mislim da ćemo napraviti jednu interesantnu predstavu koju će publika voleti da gleda, jer ima malo i ono što se kod nas zove malo crnog humora, ima malo i tih nekih dramskih elemenata koje ćemo mi naravno prepoznati, a sad ne otkrivamo sve detalje, ali sam sasvim siguran da će to biti jedna predstava koja će biti rado gledana širom Srbije. Predstave Crna dama i Dečija Pinokio 2020. doživjele su svoje premijere na proleće ove godine, ali su se na njima zbog pandemije COVID-19 i zaustavile. Jovanović je istakao da će one i dalje biti na repertuaru, ali da će se igrati u drugim gradovima i mestima u Srbiji. Također, iz uprave su naglasili da se pre ulaska u salu preduzimaju sve mere bezbednosti. Posetiocima se dezinfikuju ruke i mere temperatura, a sve sa ciljem zaustavljanja širenja koronavirusa.